Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Ja verujem da kažem video malo drugačija tema nego ono što ste navikli, ali s obzirom da se već družimo dosta dugo na YouTube-u i da ja, pa mogu reći slobodno, skoro svaki dan primam jako, jako puno pitanja vaših koje vas zanimaju lično, znači vezano lično za mene i što je meni sasvim okej, normalno, zato što i ja pratim određene ljude na YouTube-u i na internetu uopšte, onda me nekad prosto zanima koji kafin koriste, koji puder, koje su godište i tako razno razne teme i apsolutno razumem vašu znatiželju, iako ovo nije, jel te da kažem, uopšte bio cilj mog YouTube kanala i prosto mog posla, ali kažem, zaista razumem i apsolutno mi ništa nije to čudno i neobično da ste to tražili tako nešto. Naravno, ovaj video neće biti čest, to jest video ovakvog karaktera neće biti česti, ali evo, odlučila sam da vam svima odgovorim, pošto je bilo jako puno pitanja u inboxu, onda sam ja napravila mogućnost da mi napišete na Instagramu i da Facebooku, izvinjavam se zbog svog grla, imam gnojavu anginu, nažalost, imam čak malo i temperaturu, tako da izvinjavam se ako izgledam, da kažem, malo onako ošamućeno i prosto ako bude malo sporije i otežano govorilo, to što me zaista boli grlo kada govorim. U svakom slučaju, da krenemo na pitanja, bilo ih je dosta, nisam očekivala da ćete me toliko pitati, zaista mislila sam da će biti najviše pitanja, koje ja uvek napišem, kada su astrološka, kada su pitanja vezana lično za mene. Sad sam mislila da su pitanja lično vezana za mene, ali bilo je onih astroloških, ali uopšte ih nije bilo toliko puno. Naravno, na astrološka pitanja neću odgovarati sada, to odgovaram tokom live-a ili kod mene na Insta storiju, ali ovako, da kažem, u videu, znači ovo je prosto video samo Q&A, znači to su pitanja i odgovori vezano za ono što vas zanima lično vezano za mene. E pa da počnemo. Koji znaci, mislim, bit će malo povezano sa astrologijom, prosto ne može da ne bude me povezano, zato što jel ti, ja se ovim poslom bavim, tako da normalno je da je astrologija veliki deo mog života, pa samim tim bit će neka pitanja koja su povezana lično sa mnom i sa astrologijom, ali na konkretno samo astrološko pitanje neću odgovarati. Koji znaci konkretno tebi odgovaraju kao osobe, a koji su one koje baš i ne obožavaš? Ja ne mogu, ranije kad sam počinjala sa bavim astrologijom, tad sam generalizovala. Bila sam, da kažem, ajde, mnogo mlađa i neiskusna, tako da sam imala, ja ne znam, ne volim škorpije, ja ne znam, ne volim ovo, sada zaista, čak neke znake koje nisam volila, sada da kažem, onako volim. Suštinski ne mogu da kažem sad koliko volim, volim vatrene znake. To su Oban, Lav i Strela, zato što lično meni prijaju, ali ima mesec Vodolije pa volim Vodolije. Volim Škorpije jer su požrtvovane, volim Bikove jer su stabilni. Znači prosto ne mogu da sad da kažem da generalizam ja ove znake volim ili ne volim. Ne volim određene kako bih rekla, ne volim, ali prosto određene pozicije nekih planeta mi, na primer, smetaju. Znači lično meni ne prijaju kao individui, ali opet ne mogu da kažem da ne razumem, to što prosto takav je moj posao. Druga stvar, sama ta pozicija, oni koji se malo razumiju astrologiju, pa astrologiju mjeseca Vodolije i tako da ja zaista razumem sve. Znači, ja stvarno mogu da razumem svaku osobu i da shvatim zbog čega je nešto tako, tako da suštinski ne mogu da odgovorim na pitanje sad kao neke znake koje volim, koje ne volim. Želim samo da kažem da si predivna, nemam pitanja. Hvala, bilo je dosta ovakvih, da kažem, komentara. U kom znaku ti je Mars? Mars mi se nalazi u znaku Device, nalazi se u Steliumu sa Merkurom i Venerom u znaku Device. Jesi li radila usta? Da, radila sam pre 8 godina samo gornju usnu, mislim da je bio kubik ili kubik i po, ali to je odavno već prošlo, tako da mislim da prosto sad ovo kompletno moje usne. Zašto odgovoriš koja je cena natalne karte? Evo, ovakvih pitanja je bilo dosta i kada ćeš zakazati tumačenje. Znači, prosto svi koji gledaju ovaj video i žele da zakažu tumačenje i se koje zanima prosto informacije vezano za tumačenje, znači pišite na moj mail astroleabg@gmail.com. Imate ga, mislim, i dole, ostavit ću ga ako nema dole u opisu videa, pa ćete prosto moći da me tamo kontaktujete, da pitate sve, a to što ne odgovaram, nemam vremena, odgovaram ja, ali ne stižem s njima da odgovorim. Kako i kada si počela da se baviš astrologijom? Astrologijom sam počela se baviti sa nepunih 16 godina, tada je počelo, kaže, moje aktivno učenje astrologije. Počelo je tako što prosto nisam, prvo sam otišla sa drugaricom koja je dosta starija od mene, kod jednog astrologa. I ta devojka je njoj nešto ispričala i rekla, onda je počela meni kao ajde tebi da gledam, ja sam rekla ne, to ne verujem, ja sam prosto bila tip osoba koja, mislim, devojčica koja mi je verovala što tako nešto. I onda rekla, ja ti protumačim, ja sam rekla, ma ne, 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 onda mi je ona rekla, tebi će se pojaviti, ne znam, za
u odnosu na sada 2 godine, da, neki momak, kad sam imala 14 godina, znači, koji će izgledati tako i tako i tako i tako, i onda sam rekla, mama, važi. I onda se taj momak pojavio, onda sam ja opet otešla kod te devojke nakon 2 godine i kasnije sam kod nje započela i, prekažem, edukacije, to je privatne časove astrologije koje mi ona davala i eto tako je počela moja priča vezana za astrologiju. Patike ili štikle, šta više voliš da nosiš, štikle? Znači, ja sam tip osobe koja više voli da je prosto, da kažem, u nekom tom, da kažem, doteranijem fazonu. Nemam u posljednje vrijeme dosta nosim patike, to što me prosto partner da tako nešto natrao, da sam on, da kažem, bavi sportom, a i samim tim mi je pokazao da su patike zaista, da kažem, udobna obuća, ali ako mi pitaš šta više volim štikle. Da li je bilo momenata kada si sumnjala u astrologiju? Evo, upravo malo pre sam odgovorila na ne prethodne, nego tamo pitanje pre toga, da pre nego što sam počela da učim, da nisam verovala u astrologiju. Ispričaj svoju ljubavnu priču, telo je magično. Ja, to je duga priča, ali mogu da kažem da sam u srećnom braku, da sam da smo zajedno nekih otprilike malo više od 7 godina, tako da eto, to je to, sada ne bi više u detalji. Da li posećuješ Crnu Goru? Veliki pozdrav. Nisam u Crnoj Gori bila, pa sigurno 7 godina. Planiram uskoro, mislim, nadam se, imam planove da prosto uskoro posetim, kar tačno ne, ali kako se zove, nisam skoro bila. Šta koristiš za kosu da uvijek tako bude lepa boja, nema žutih tonova? Što tiče kose, to su najbrojnija, mislim, pitanja vezana lično za mene, znači bilo je, mislim, preko 20 pitanja. Što tiče kose, znači ja trenutno živim u Belgiji, ja ovdje koristim farbu koja nema da se kupi nigdje drugdje sem u Belgiji. Mislila sam da ima u Nemačkoj, da ima u Francuskoj, ali nema je, znači ne znam iz kog razloga, prosto nisam mogla da nađem nigdje sem u Belgiji, tako da to je jedna garnijerova, da kažem, nijansa, ali kod nas je nema. Kada sam u Srbiji, to preferiram i prosto mi je još lepše. Uglavnom, kad vidite, kad mi je jako malo rozikasta boja kose, to je kada idem kod tace. Ostavit ću vam dole u opisu Tacin, da kažem, salon, to je isto Instagram profil, i Tacin, inače, ekspert za plavuše, tako sam ja i došla do nje, ali se ispostavila se, mi znamo mnogo, mnogo, mnogo duže, da prosto, da kažem, smo nas sarađivali još ranije dok je Taca bila početnik, da kažem, u tom nekom poslu frizerskom. Kad me zoveš na video call, Ana, zovem te uskoro. Evo, to je dokaz, znači nije da samo vama odgovaram, govorim i drugaricama. Ovi ne stižem. Da li si vidjela nešto što ti se nije svidjela u svojoj natalnoj karti i šta si uspjela da promeniš? Da, vidjela sam zilion puta i dosta stvari sam promenila. Znači, prosto uradila sam, znači, sve moguće da nešto promenim. Naravno, postoje, da kažem, ovi neizbježni aspekti koji se, nažalost, ne mogu promeniti. To je gubitak uglavnom voljenih osoba ili, da kažem, neke baš teške sudbinske aspekte, ali oni su, da kažem, zaista retki. Ja imam 1000 pitanja, koji tečni puder koristiš? Tečni puder koji koristim, mislim, mi je tu... Možda i nije, možda mi je drugi. Uglavnom, ne znam gdje mi je. Ali čekajte, moram bilo nešto da se zove, da vas ne bi slagala. Evo. U pitanju je, sad ću ja po blogerke, Dior, ne znam da možete vidjeti svetlo, Dior Backstage puder, face and body foundation, tako da uglavnom taj puder koristim. Što tiče, da kažem, na dnevnom nivou, taj. Što tiče, da kažem, kada je leto, onda koristim Guerlainovu BB kremu. Mislim da čak i nju imamo ovdje, tako da vam pokažem. Znači, vidiš kako lupko mi je evo. Aqua Nude, to je BB krema koju koristim. Znači, ja sam neko ko više preferira da koristi proizvode koji su, da kažem, laganije teksture. A sada, znači, šta imam sada na licu, to je kada se šminkam, pošto ja ne volim MAC proizvode, oni su, po meni nije da nemam, imam neke njihove proizvode, ali rijetko koji, oni su meni dosta jaki, a super za, da kažem, studijsku, to je scensku šminku, jer ipak je ovdje jak reflektor, znači reflektor je jak i mislim cijel kraj ovdje obasjava. Koristim ovaj Kiko Milano puder, Unlimited Foundation, znači koji sam dobila preporuku od njih tamo, tebe koji tamo rade, tako da, kako se zove, što se pudra tiče, to sam, to konkretno koristim. Da, to je to. Više nema pitanja, samo sekund. Zanima me koliko košta izrada natalne karte, znači što se tiče tih pitanja, rekla sam, odgovori idu na mail, znači rekla sam koji je mail, ostavit ću dole u inboxu.
Idemo na sledeće pitanje. Kako uspevaš da ostaneš toliko nasmejana? Pa ja imam jednu anegdote da je moj nadimak Lucky, što znači, jel da kažem, sreća, to što sam ja stvarno bila od mala dete koje su uvek smela i koje uvek bilo nasmejano. Suštinski nije tačno da sam ja uvek nasmejana, imam ja svoje minus faze kao i svako normalna osoba, prosto čovjek od krvi mesa, tako da suštinski nisam, mogu da kažem da sam većinu vremena nasmejana, pa trudim se da gledam pozitivno na stvari u životu, da prosto da kažem iz svačega izvučem ono pozitivno. Također sam tip osobe koja se mnogo nešto ne tangira i energira, i to je inače ono što mi se zamera, da sam nekad malo neodgovorna, ali ja sam prosto tip osobe, neću da se nerviram oko ono kao oko čega znam da može da se reši, tako da suštinski se trudim da se ne nerviram i da se da što manje uzrujevam. To je da kažem neki moj savjet. Kako ti je na početku išlo učenje astrologije? Pa, kao, mislim, početak. Znači, ja sam, sad to će biti, pošto ima još pitanje, pa ću onda, da kažem, odgovarati, ali u principu, okej, ja sam stvarno tip osobe koja kada me nešto zanima, ja tu prosto grizem. Taj sam tip osobe. Znači, kad me nešto zanima, tu ću da uradim sve, a kada me nešto ne zanima, prosto nisam tip osobe koja će da se puno preda nečemu, nego će prosto raditi tu, da kažem, mehanički, tako da sa obzirom da sam astrologiju zaista volila, da mi je od samog kada bila jako interesantna, mogu da kažem da mi je išlo dobro. Da li ti je pravo ime Lea? Ne, moje pravo ime Lara. Gdje mogu da vam pišem za natalnu i uporedni opet sarano odgovaram? Znači, na mail. Kada si počela se baviš astrologijom, mislim da sam odgovorila na to pitanje, znači sa nepunih 16 godina. Zašto ste vi astrozi tako skupi? Pa ne znam šta, prosto cena je, da kažem, kako bih rekla, individualna stvar. Prosto smatram da nisam ni preskupa, ima i mnogo skupih astrologa od mene, ali također smatram da svaki svoj trud, rad i znanje treba da se naplati, iz prostog razloga što se ja i dalje edukujem, što ja i dalje plaćam svoju edukaciju, seminare, tako da suštinski ja dosta novca ulažem u svoje znanje, znači zarađenog. Gde ili od koga ste učili astrologiju? Da, ovo je to pitanje. Pa ja sam, znači, eto prvo počela kod te moje prijateljice da na individualne časove. Nakon toga sam završila dva dopisna kursa. Posle toga sam učila sam, naravno, prvo sam počela kod nje, pa sam počela sama kroz knjige, pa sam išla na taj jedan dopisni kurs, pa na drugi dopisni kurs. Sada trenutno još uvek se pohađam školu kod Jovana Lučić-Gajić. I uz to školujem se, znači, na, da kažem, stranim online edukacijama, online univerzitetima, fakultetima astrološkim, tako da suštinski astrologija je nešto što će se, što ako želite da se tim bavite, morate da učite ceo život. Znači, prosto i potrebne su godine znanja i iskustva. Ja sad iz ove perspektive mogu da kažem da sam počela profesionalno da gledam astrologiju, da se bavim time pre 4 godine, pet godina, tako da suštinski rečeno potrebno je mnogo, mnogo znanja. Znači, eto, znači ja sad imam 30, počela sam 14 godina učim. Nemam još 30, ali 14 godina će biti sada ova godina koliko učim astrologiju. Znak i podznak. Rođena sam u znaku lava, u podznaku bika. Izvinite zbog glasa, znači stvarno jako boli grlo. Već sam odgovorila, da li voliš da kuvaš? Da. Da, ja sam tip osobe koja voli da kuva, koja voli da sprema. Nisam tip osobe koja voli da kuva svaki dan. Prosto, još uvek ne radim tako nešto. Mislim, prosto ne dozvoljam i vreme, ali kad god imam slobodnog vremena, stvarno volim da spremam. Koliko dugo si se edukovala da bi sada bila ovoliko uspješna u svom poslu? Hvala puno, pre svega da smatrate da sam uspješna. Suštinski, odgovorila sam 14 godina, evo učim i dalje ću se, da kažem, edukovati. Da li si imala strah kad si odlučila da se preseliš u drugi grad s obzirom da voliš da imaš svoj dinar? Pa ja i sada imam svoj dinar, nikad se ne bih preselila negde u inostranstvo, mislim bilo gde. Prosto da kažem da nemam svoj posao, tako da suštinski ja ništa se, moj posao je online, tako da ja ništa nisam promenila. Koji ti je znak, mjesec i podznak? Rekla sam love big, što radišam kao koji mi je mjesec u doli. Dobro, ovo je sad opet neko pitanje vezano za kad ću odgovoriti. Dobro, ovo su opet pitanje. Omiljena boja mi je boja lavande, znači to je nešto što od malena imam, da kažem, neku volim tu boju. Suštinski sam tip osobe koja, sad ako je boja za oblačenje crna, to je definitivno, to je neka moja, da kažem, neki moj
ajde kažem trip u glavi, da suštinski plavušam najbolje stoji crno, tako da, ove, ali da kažem najviše boje koje volim boje lavande. Koliko imaš godina? 29. Imaš mnogo lep ten, kako ga održavaš? To je, da kažem, onako baš jedno pitanje naširoko. Što se tiče tena, ja se dosta negujem. Znači, ja sam ti prosto osoba koja se jako puno negujem i tu sam još pre XXX godina čula jedan super savjet od čuvene glumice Bridget Bardot, koja je izjavila nemojte nikada pomešati dnevnu i noćnu kremu, niti ih zaboraviti. Tako da, suštinski, ono, da kažem, ostalo neka su noćna dnevna krema, razni serumi, odlazak kod kozmetologa ili ti kozmetičara, tako da i pritom sama kući nonstop neke maskice, neke detoksikacije, hidratacije i tako dalje, zato što imam dosta suvu kožu, tako da ovaj, generalno idem u solarium i to je ono, ali umereno, tako da ovaj, jako puno negujem svoje lice, znači mnogo, mnogo, generalno uopšte ne zi, šminka nekad, to je nešto da ja, da kažem, dosta dajem novca i prosto smatram da to je ono što treba da se ulaže. Koliko mi godina sam odgovorila već. Koju literaturu savjetuješ da pročitamo za bolje razumijevanje onog što nam govoriš? Pa to je malo sad onako komplikovano. Suštinski literaturu, ako želite da saznate, na primjer, najbolje stvari je da uradite, da kažem, svoju natalnu kartu i kod kogog astrologa da ga zamolite da vam posle vašeg tumačenja, kao što ja to imam običaj da uradim kad me neko pita, da mu napišem gde mu je Mars, gde mu je Venera, gde mu je Sunce i tako dalje. Tako da suštinski to je, da kažem, neki moj savjet što se tiče literature, svako ko hoće ozbiljno da se bavi astrologijom, ono prvo što ja kažem ljudima da kada pisaju da pročitaju, to jeste, to je od Ptolomeja Tetrabiblos. Ako neko tu knjigu razume, shvati i nauči, taj je neko, to je neko ko je stvarno zaista voli astrologiju i koji želi se prosto baviti tim poslom. Umorila sam se. Šta je za tebe uspješna žena? Za mene je uspješna žena srećna i zadovoljna žena. Eto, to je onako da kažem najiskrenije ono što mi prvo pada na pamet. Čisto mi, znači, bitno još nisam čitala, tako da prosto u principu samo sam prilistavala kako su mi stizala. Ali ove, da, srećna, da kažem, i zadovoljna žena, zato što prosto uspjeh je relativna stvar. Nekom je uspjeh da bude domaćica, nekom je uspjeh da bude poslovna, super biznis žena, nekom je uspjeh da bude samo lepa žena. Znači, svaka žena koja je zadovoljna i srećna, za mene je to uspješna žena. Da li živiš u Srbiji ili Belgiji, ne mogu da pohvatam, piše da živiš u Francuskoj. Da, to jeste kod mene, onako na profilu, zato što ja stvarno živim na teritoriji Srbije, Belgije i Francuske. Leto provodim u Francuskoj, sada sam malo više u Belgiji nego u Srbiji, ali sam inače iz Srbije, iz Beograda. Kako si postala uspješna, ne samo u astrologiji, već u svemu, deluje kao da nemaš nijedan problem. Pa, opet da kažem, mislim, drago mi je što tako mislite, kažem, mogu da kažem da sam zadovoljna, stvarno da sam ispunjena, zadovoljna, srećna, da jednostavno, ovaj, nije da nemam probleme, svaka osoba kažem ima probleme, ali suštinski trudim se da to bude minimalno u mom životu. A kako sam postala uspješna, da samo radi trud, to je ono što je, kažem, i pre svega nešto što volite. To je ono što je sada malo, ovaj, što me nakon se razočarao, to što mnogi me pitaju u inboxu, ja bih htjela da se bavim astrologijom, pa koliko tu može da se zaradi? Suštinski, ja sam astrologiju počela da radim i da je učim iz ljubavi. Znači, ja sam se bavila, eto, sad ću vam reći, 10 godina totalno besplatno, znači, ovaj, sam radila astrologiju, tako da ne mogu da vam u tom smislu dam, kako bih rekla, odgovor, znači suštinski, ako nešto volite, u tome ćete uspjeti. Eto, to je to. Kada je počela tvoja ljubav, dobro, to sam prema astrologiji, i kada si primetila da ona stvarno funkcioniše? Pa odmah, znači eto, prosto rekla sam, znači ja kad sam primetila da ja sam taj tip, znači meni nešto mora da radi da bih ja povjerovala u to, tako da meni ona počela da radi, nakon toga sam počela da učim. Dobro. Ja vas neću pitati ništa, ću konstatovati da ste jako lepi, pa hvala. Samo sekund. Kad sam počela s 20, to sam odgovorila. Koliko ti je bilo teško kad se pisao u drugi grad i počela sve iz početka, mislim, na posao? Mislim da je ovo pitanje bilo već nešto slično. Znači, ja posao nisam započela iz početka, ja posao već ovaj, sam predala, da kažem, iz Srbije, tako da nije mi bilo teško. Dobro. Koliko, dobro sam dugo radila na sebi, to sam rekla, koje je to odgovorila sam. Kada si upoznala supruga i kako si znala da je on pravi, da li si ga vidjela u svom talu? Jesam.
Da, to iskreno jesam, to sam i njemu rekla tada kada smo se upoznali, eto, tako da jesam, da, mislim, jesam mi astrologija puno pomogla da razumem donekle, da kažem, naše odnose i da prosto popravim i da izvučem ono najbolje, da kažem, u našem odnosu. Dobro, se izvinite što ja ako sad imali, moram da čitam da se ne ponavljaju. Da li si ikad posumnjala tačno sa astrologije? Jesam, znači pre nego što sam počela da je učim. Divna si, hvala. Šta si upoznao ku Big, to sam rekla. Mislim da su sva pitanja već uglavnom... A, da. Da li od osim astrologije koristiš neke druge tehnike za predikciju? Suštinski, da kažem, najviše astrologijom, numerologijom se takođe bavim. Premda ja numerologiju smatram malo, da kažem, prosto površnijom, ali ima ljudi koji mnogo više vole numerologiju nego astrologiju, što opet podržavam. Ja sam želela da je naučim, zato što sam taj tip, da kažem, prosto meni je numerologija kao neka vrsta pomoćnog sredstva za astrologiju, tako da ne mogu da kažem da ne koristim, da koristim je, pogotovo kod su neki datumi, tad mi, da kažem, onako najlakše, ali, da kažem, neke podrobnije, preciznije analize isključivo astrologije. A planiraš li se vratiti živeti u Beograd? Pa za sada ne, za sada prosto ne, ali hoću da kažem da, što sam i rekla, sam ja suštinski i u Beogradu, da prosto meni posao, hvala Bogu, nije vezan za mesto, tako da suštinski ja sam malo u Beogradu, malo sam u Belgiji, malo u Francuskoj, pa eto, vidjet ćemo gdje ću na kraju da završim. Ako mene pitate, glasam za Francusku. Zašto si tako lepa? Hvala Dejana, ne znam, ja smatram da šminka. Šalim se, ali prosto kažem, smatram da opet, da kažem, zadovoljna, sretna žena, da je ona žena koja je prosto, kažem, lepa. Kojim sportom ti se bavi suprug? Moj suprug je košarkaš. Da li si nekad pogrešila u tumačenju horoskopa? Da. Da, dešavalo se, naravno, ali to uglavnom vezujem za loše podatke. Suštinski desilo se domašnjom period, to se dešavalo, ali kažem, to je najveći problem što suštinski nikad ne znamo tačno koji smo minut rođeni. Ako ste prosto rođeni, na primjer, 3 minuta kasnije od onoga što piše, moguće da se prosto stvari odlože za godinu dana. Tako da, pravilo astrologije je da se prvo radi rektifikacija, to jest, da kažem, pronalaženje tačnog vremena rođenja, pa da se tek onda radi tumačenje, što mnogi ljudi danas prosto izbjegavaju, to što, jel te, to nije jeftina stvar. Da li si završila fakultet? Ako da, koji, sa kojim prosekom? Možda ulično pitanje, ali dobro, da, završila sam magisterijum ekonomije, upisala doktorski studij, završila 2 godine doktorskih studija, prosek 9,2 na osnovi, na master 9,5. Omiljeni brand, pretpostavljam da se misli uopšteno Barberi, to mi je omiljeni brand. Omiljeni parfem, Coco Chanel običan. Nije mademoiselle, to kažem običan. Omiljena zemlja Francuska. Da li osjećaš neku posebnu povezanost sa lavovima? Lepa si mi na prvo, rođene smo isti dan. Pa da, zato što kaže, meni je dobro postavljeno sunce, to je sunce mi u znaku lava. I generalno lavovi se stvarno prilače. I ja primetim prosto kad mi neka osoba jako strašno simpatična iz nekog javnog sveta ili nebitna sveta YouTube-a, znam tačno da je lav. Tako da generalno sa lavovima se jako dobro razumem, to je ista energija. Kao što se, na primjer, uglavnom ribe dobro razume ili rak se, zato kod da suštinski slično sa sličnom radu i zbog toga stvarno mogu da kažem da je to znak koji najviše prosto volim jeste lav, zatim strilac pa onda ovan i da imam jako puno prijatelja i prosto ljudi u bližoj okolini koji su rođeni, da kažem, u ta 3 znaka. To je to, više pitanja nema. Inače, mislim, bilo je još nekih, ali prosto su uglavnom neka slična pitanja, tako da nadam se da sam odgovorila na sve što vas zanima. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Kažem, neće toliko biti čest, zato što smatram da je ovdje akcent na astrologiji, da nije akcent lično na meni, jer ja nisam neko, da kažem, ko je youtuber, nego prosto, da kažem, astrolog koji je, jel te, da kažem, na YouTube-u. Tako da, hvala vam puno što ste
ste gledali, hvala puno što ste slali pitanja i naravno pišite dole u komentarima na koju sledeću temu biste želeli da se, na koju temu biste želeli sledeći video. Izvinite, retrogradni Merkuri, pa se dešava da prosto brkam, ali ovaj, ja u principu znam, snijemo video koji smo se dogovorili u jednom live-u, a to je video vezano za kakva Venera, takva je žena. Tako da ćemo prosto na tu temu pričati, ali kažem sve jedno, ukoliko imate neke želje, nešto da što biste volili da snimam, nešto što vas zanima, slobodno pišite dole u komentarima. Hvala vam puno, pa se vidimo u sledećem videu.